da krenemo prvo posle ovog neugodnog poraza da nekoliko dana imate rada iz malu ocenu tih događaja i ove nedelje rada. Kao da se ne ponavljam u vezi sa utakmicom, generalno sam zadovoljan i načinom kako smo odigrali, osim, rekao sam već, završetko meča gde nismo bili dovoljno koncentrisani, dovoljno u fokusu da se odbranimo iz poslednjeg napada. To je i za nas, tokom nedelje radili smo analizu utakmice i u dobroj atmosferi pripremamo se za meč sa Zvezdom. Upravo to, Crvena Zvezda, veliki rival, najveći u ovom trenutku u Srbiji. Najveći na Balkanu. Iluzorno bi bilo pričati da imamo nekakve planove da pobedimo Zvezdu na Marakani, da ih pravimo. Mi naravno treniramo normalno i spremamo se kao za svaku drugu utakmicu. Zvezda večeras igra tešku utakmicu u svakom smislu Ligi Evrope i sigurno će izaći u kombinovanom sastavu u nedelju. Međutim, u kojem god sastavu da izađu, mi nećemo menjati naš model igre i igraćemo isto kao i na prethodnim utakmicama. Tako da, za nas je jedna dobra prilika da se proverimo. U ovom trenutku ekipa zdravlja prethodno. Sve je u najboljem redu. Imamo samo Eliomara koji je dobio jak udarac u duelu sa Metalcem i koji je u procesu rehabilitacije i njega skoro izvesno nećemo imati za meč sa Zvezdom na Marakani. Prvo bitna, rekao bih u ovom trenutku, provera za Fudbalski klub Inđija. Igrate pred najvećim, odnosno sa najvećim u ovom trenutku fudbalskim klubom u Srbiji, ekipu Crvena Zvezda. Mislim da boljeg izazova za jednog fudbalera nema. Naravno, kao što ste rekli, igramo sa ekipom koja je aktuelni šampion, koja je učesnik evropskih takmičenja. Jedna lepa provera u nedelju. Mislim da će biti jako lepa utakmica pre svega, s obzirom da ne treba neki poseban motiv kad se igra protiv Partizana ili Crvene Zvezde. Ujedno ovom prilikom bi poželeo Zvezdi večeras sreću u evropskoj utakmici, a nas dolazi nam utakmica posle jednog neprijatnog poraza, jednog poraza koji mislim da trebamo mnogo da naučimo iz njega, s obzirom da smo izgubili na jedan način, na jedan neiskusan način, a ovo je jedna lepa utakmica da se pokažemo u pravom svetlu pred ovu pauzu i da vidimo gde smo u odnosu na Zvezdu u ovom trenutku. Ekipa, posle ovog neugodnog poraza koje ste malo pre pomenuli, ajde kažemo uslovno rečeno, vi kao vrlo iskusan igrač, kako vam je, da kažemo, stanje? Pa nema tu šta, fudbal je takva igra da stalno je novo dokazivanje i nova utakmica je novo dokazivanje, mi moramo da idemo dalje, isto tako kad smo pobedili dve utakmice nije bilo neke euforije, tako neće ni biti neke sada tuge posle ovog poraza, jednostavno mi moramo da idemo dalje, imamo ovu utakmicu s Crvenom Zvezdom, kažem, koju svi treba da uživamo, ali ja ne volim one rečenice, nemamo šta da izgubimo, mislim da imamo šta da izgubimo. I ako budemo pravi na terenu, sve je moguće. Fudbal je čudna igra i sve je moguće. Svašta može da se desi na utakmici.